Nedavno sam imao čast da u ovom projektu igram sa tri velikana, Miki Manojlović, Berčik i Diklić. Da, ja sam uz njihove filmove odrastala. Mislila sam da nikada neću imati priliku da se njima budem u kadru. Car je se posvetio tom klincu o kome brinemo, jer dete nema roditelja. Sa Mikijem sam imao dosta zajedničkih scena, on je jedan blagost u mom životu, što sam uopšte imao priliku da budem blizak sa njim. On je zaista jedan veliki glumac. Dakle, on prolazi dve stvari, ima tu privatnu stvar i naravno veliku brigu za Maroša. I naravno želju da tu službu, koji zna koliko je zapravo duboko u državi i koliko je ona neuhvatljiva, da je dođe glave. Hello, dovoljno epski za tebe.